Mogla je, tak mi piše na muri da je četvrtak. A nema veze, idem si ja na svoje mjesto, idem si ja posložiti svoje stvarčice, a neko mu već došao. Tako, to ću ja to složiti. A lepo moja klubica, ja sreću mi donesi. Pa ću je malo da složim, ovo sam si bila... Aliso sam kupila, ovo iz Turske. Da, to je iz Turske. Aha, ovo isto iz Italije. To je za ove mlade kuce kad dođu. Ovo. Tako. Će mi tak složiti. Ovo je moje našivavanje. Tu metnuti. Gledam još jednu lijepu iskru. Tako. Aha. Imam tu za dječjicu nešto imala. Dobro jutro. Dobro jutro. Ste stigla? Kaj si ti reći danas tako? Ne znam, mi se spavalo. Ja sam se dignula i krenula. A Martina je nova ura malo zmotala. Ne znam, ne kure. Čuj, a ja sam ti danas djela ovog tigra. Ja mislim da ovog danas ne sreće donese. To se da iz Turske donesla, ja isto. U Turskoj bila? Bila sam bio. Ja sam ovaj put u Italiji. Ja sad imam jako lijepu robu. Jako lijepo imam robu i to sve isto. Iz Italije, ono prije kad sam imala, ne? Dragi moj, ti lijepo sad budi tu. Sve ću ti donesi. Čuj, daj ovdje brzo samo pripoveka, pisala za jedan savjet. Sad još nikoga nema. Čuj, malo sam se u dvoumici. Ne znam, znate reći kaj, svaki četvrtak dolazi na stanište. Nešto malo niži čovjek nas sa Šešinićem. Malo umiru, znaš kaj tu, ne? Ne, daj mi slučajno. On meni nudi brak, čovječe, nudi mi brak. A mene već dosta ovoga stalno jada, ja se tu muči svaki četvrtak, nekako mi samo radi problema. Drage moje mame. Ali da mi sad savjetuje, meni se svijedno sad u ovoj godinama se ženiti. Znaš kaj, ti si takva naivka. Onaj, kaj ti pripovedaš o njemu, on ti ima ženu, tak da znaš. Pa nego on ima ženu, ali on ima debeli vrsna, ima on debeli novčanik. Nego on ima ženu. Kaj u tom novčaniku ti ima loto, listiće i takve stvari, peza riba, ajde, radi. Ajde, idemo brzo slagati. Bože, pa kako me to složila. Ide, vali mi se, neko gledao. Mustra, ona mi čeka su žene. Prekrasne stvari imam danas. Pravi se pamet. Kaj si ješ hrlak dela? Ja čuj, crveno nosi sreću. Ko ti došao malo sutra? A ne znam kako danas došle, čuj. Mislim da se džaba nadaš. Da, taj ti je negdje u birtiji našao neku pajdašiju. Da? Taj ti je dolazi onda tu gdje ima badam jesti i piti, on ti je tamo. Isuse, koliko toga kod ja danas imam. To premalo nije. To je premalo. One šlačice čine, gledaj. Da. Joj, gle, sve novo sam danas donesla. Kaj, po slučaju nisi išla? Ne, nisam koji put. Ja sam se nabavila po dobroj cijeni ovaj put. Jesi, dobro. Jesi. Pogledaj. Dobro jutro. Jaj, ma joj, pusti me, daj me gledaj kaj sam čupana, doma posla, tu posla, svaki četvrtak moram dojiti gazda furt, donese robu i daj mu sad, moraš iti prodavat.
radi. Doma deca bez posla, aj kragu i život. Joj, Boge dragi, kaj sam ja Bogu skriva. Znači, ja sam se krivo prema. Ima krasne stvari, sam se očito krivo oblekla. Ti si šešir dala na glavu, ova si je minjaka nametnula, kaj je? Draga, čuj, motni neko naleti na tom samištu, znaš da tu uvek moraš biti prema. Ajde, žene. Znamo da gače hvati, to je baš. Lijepe gače, kaj unutra tvoji maš. Ovo ima vode ih prodavati. Dobar dan, izvolite. Da to je prilike. Draga gospođa, napravo ste vi to dobro. Ma napravo, gledajte ovo. Ako se tiče o ljubavi, crveno mora uzeti. Crveno, ajde sreće. Kaj vam nudim? Evo vidite, idemo od donega veša moramo početi. Gledajte ovo. Malo je preveliko je to. Sad se idem ja malo doterati. Pa nema Deca, kaj me plašiš? Kaj boš takve ficileke kupila i nosila? Pa kaj si ti normalna? Kaj ti se mati rekla? Ne mora to ni vidjeti. O, deca Božja, pa kaj delate od sebe? Ne mora to ni vidjeti. A gdje boš onda to nosila? Gdje? Pa ko je? Platinite ki gledi. Ne moramo samo mi pokašiti tebe. Vidite kakve su cipele lijepe kupila, baš su vam lijepe. Ja znam, bravo. Super, samo si uzmite. Jednu probajte samo, ajde. Znači tu smo, ovo smo zavrli crveno, ovo Ja ne je... bi znala što mu njima udati, daj molim. Ja sad pokazala kak se to... Doma išla bosa i to muš nosila s rukama. Deca, dajte joj mira, nek si kupi žena. Znaš što mi je oca, još mu Nikološa igra. Kako lijepo, znači može to, Ja može. samo s gipsom doma dojti s toga. Što mu ne znam ni formu, deca. Ovako, sad to budeš bude jednostavno. Hvala da budu sad i meni došli tam nekakva gužva. Tih cajnikov uvijek. Sad je veća gužva s nek primjeni, a meni su rizlate gače. Jeli gazda da to dobro. Ovdje sad stane, čekaj, samo malo, ovdje sad sve zajedno. Dobar dan, evo pogledajte kaj svega ima. Evo, 50 ima marame, pogledajte grunte, vidim gače, gače. Kako to ne bi primala, molim. Dobro, malo su male, ali kaj sam. Imam jedan lepši, gled, tigru, dajte najviši. Pogledajte, ajde, kupite nekaj za Boga. Deca, kaj ti misliš kaj bi moj napravio kad mu vide ono se vreme? Ne, možda mi ne, može da mi ne znam, može da mi ne znam. Deca, možda ne znate. Ima čarapa, evo nas, 6 taman za vas. Crne su lijepe, to mi za sprovod, mi za sve. Želite da sprovode? Dobar dan. Imam sam, gledajte kaj bi vi smislili. Cicen ceker, evo, pogledajte ga kak je lepi, bića od čipka se vidi. Evo, tamo, a broj, a sigurno je broj, je? A je, škrlat 52, je? Pa dajte, ajde, evo, prva ste mi
uštedi, ja prosim lepo mi neka. Evo, 20 kuna. Evo, hvala. Želimo... Čujte, ja samo nemam, a imate li reći? Sve to ide u jednu ruku. Hvala lepa, hvala. Dobar dan. Joj, valjda mu još nekaj, kaj sad? Dragi moj, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Aj, gospođa, pa to ste vi. Pa, tak ste se doterala da vas danas nisam skoro poznala. Pa moram se doterat, pa kaj mislite kak sam umorna došla? Jedva sam došla sad malo, evo, malo sam se doterala, kaj da vam pričam. Pa pogledajte, sve mlađe, ja stara, moram neka, evo. Evo, kaj vas zanima? Neću vam robu tu nabizati, nije znate pa me zanima. Trebam čiču rukogradu. Znate, ja sam članica kulturno-umjetničkog društva i same si šivamo nošte. E pa bi trebalo onda čiču, neku koja se šika za to. Čujte, baš imam, evo već. Točno sam mislila zadnji put doma, bumju ostavila već napije, dole. Evo, pogledajte, će vam to paš. Evo. Čak je izgodno. Čak je, pa je dobar pomak. Ome bude dobro. Jel da bude dobro? Bude. Ko sam tražila? Samo ovaj paket ne skupo. Ma ne, evo Zolčića, dajte već 55 puta nosim. Kupite to, evo, 20 kuna mi dajte. Evo, ne bom se nikaj pogađala, s vama si potekala, jer mi paše. Ajde. Još to nisam mislila. Evo, Tereze, dok još niste predomislila. Joj, nisam, ne. Hvala lepa, hvala. Evo imam ja još i marama i svega ja imam. Ovdje sam bilo važno da si kupim jer mi te Pa zato smo i tu, vidite da moramo delati tu. Teca, odite vi malo tu vidite. Gospodče! A kaj se vi šetate, jel vi more biti nekaj trebate, ali ćete kupiti nekaj? Koja plauša. A je li hoćete možda, recimo imam gače neke dobre za vas. Evo imam jedne fine gače za vas. Baš bi si trebali kupiti jedne gače. A imam ja i kratke, hoćete kratke? Jo, imam, evo, sve pere. Gledajte kako se lepi. Gledajte, imam još jedne. Baš tu pravo. Gledajte, a joj imam još jedne, evo. Evo, kako je god vam se sviđa. Znate, gospodična, ja sam vam danas sesetama na sajmu prodal krmaču s praščići, jel? Penezi su tu. Ali kaj ja to vam pripovedam, ovdje ste možda dosadni. Ma joj, kaj bi mi bili dosadni. Pa vište da nema, evo koliko mene znam su se malo sjatili, nema, jedva čekam kupca. Kaj da vam, imam real vremena, slušaj. Joj meni, a kaj ste vi meni zgodna, vi se meni tako kladate. Kaj bi mi povedali vaše ime? Nejte mi ga reći. Ja vam ga bom dala. Ma znate, a vi ste Paloma. O, ne, reći. Puno lepša, aj smaješ. Joj, gospod. Gospodček. Palomice, ja ti ipak nekaj moram reći. Moram ti to povedati. Kaj pa sad? Ja ove peneze, kad sam prodao prasiću, nemam svi potrošiti, nemam. Jel? A bi onda s menom, gospod. Je tak rada. Jel, gospod. Kako je bilo sreten, ja sam štet. Drago mi je ja. Je kaj bude onda što isto odruzali kače? Pogledajte. Palomica moja, vi, samo kad znate, ja ti ne znam tak sam po broju dobro zebrati. Ja bi onak znate da su malo kak ti zategnute, knap, kaj bi rekli po domaći. Da se nekaj, kak se zove, mora i vidjeti neki. Ali dobro, ali gledajte, ja vam ovak probala i mogu vam reći
mogu vam reći da tamo nema mela za vas. Pa bi ja to mogla Ali, znati. pa kako ne bi znali, evo gospod Štef, hode tam, vam je lepo paravan, pak se lepo tam svecite i probajte, ne? To vam u najbolše. Idem. Palomice. Kaj, vidu. A budi mi došla malo pomoći, ako mi slučajno kaj znao. Joj, kako ne? Odmah čime bušte zvali. Znate. Imam, evo. Ja je čovjek svega na to tom je sve ono za šlankerite. To je prestrašno. Nemam baš Ali tako dobro. broj. A kaj još trebate? A ništa Trebate kaj za unuku, trebate kaj za unuku kupiti, vam je haljinica. Sve izvara. Nema ništa, hvala vam. Baš to treba. Čekajte. A Bože, kaj baš taj naši ljudi pored. Joj, gospodična, dobar dan. Dobar dan. Znate, ja bi se kupila grudnjaka. Joj, imam. Da vam prodala malo sira i vrhnja. Pardonček. Ampak, znate kak je križenik garpenet. Je, treba se Sam vam. nekako tu pogledala. Imam, Gorica. Sam gledala tam na onim drugim štandima, pa sve nekakve grudnjace za ove kecice doma valjda ostavljaju. Paloma. Kaj je došla malo, neka je napred. Evo, gospod Štef, evo, samo kad nisam u steriju imam, samo se strpite. Evo, imam i evo i ovaj sa čipkicom. Evo, imam i ovaj kaj će s glavom, kaj vam se opće ne treba kopča, to vam je tak fino lagano, znate kaj? Znate kak me noga, ja ne kažem kaj, onda mi nezbezno on se mora gore skroz. Ne, Svi zgora oblecite za Boga. Paloma, pa kaj bi došla? Evo, bum, sad sam došla najviše. Pa pusti tam gospod, probala. Palomice. Evo gospod Štef. Evo. To je moj Štef. Gospodična, kdo to tam se dere? A joj, to vam je neki. Požuri, Palomice, požuri. Evo. Neka je jako napeto. Samo kad nisam. A to vam je neki tam bedak, razne te prodalje prase i prodalje veli krmaču i praščiće. I kak ti nema s kim novce potrošiti, ne? Kaj vam je nalagal, neite niš verovati, on vam je lud. A nema vam ni pameti. Evo me, gospodine. Evo me, idem. Gospodična, pustite mene, prostite, po jamu idem skinut gače. Joj, meni. Da. A vi, gospodična, znajte vi gledati, kažem vam, nema ni pameti, ni prasice, ni ništa. A dobro, a sad mislite da je to vaš Štef, onda ovdje. Evo me, gospod Štef. Paloma, daj dojdi već stvarno. Ne može si seti spasili. Zure, drage Bogu. Žena od ovoga I ragazzi, dai,